Zdravo. Zdravo. Jel ovo, izvinite, državna ili privatna kas mesnica? Državna. Državna. Jel ne, nemate još nešto ili nemate samo ovo što nemate? Imamo. A šta imate? Imamo šefa radnje, imamo zamjenika šefa radnje, blagajnicu, još tri prodavca i ostalu administraciju. Pa što njih, izvinite, ne obesite da vise nove čengele, možda bi neko kupio pauflek od šefa, butkicu od blagajnice, a administraciju bi kao i iznutricu. Melji. A kad je bilo mesa ko blata i suhomesnatih svaštarija, nigde te nije bilo. Znači, nema mesa. Nema. Odakle ove koske? Iz hladnjače. Nema mesa, nema. A ima koske. Jel od kučića koske? Za penzionere da glođu, da žvaću koske. More ne trtljaj, nema mesa jer nema stoke. U dušu si me pogodio. Gde bre nema stoke? Pa kod nas nema. Kod nas nema. Pa ja po ceo dan čujem, stoko jedna, to su samo stoke mogle da urade. Kad moraš sa stokom da imaš posla, gde stoka zna, to bi svaka stoka bolje ura udesila. Ma te stoke ima, love na četiri noge nema. A zašto je nema? A bila duga, suva zima, pa poklana i pojedena. A proleće bilo kišno, dušu dalo za stoku. A bila kiša, propala hrana, nema mesa. A pa posle se vreme stavi popravilo, celo leto bi bilo lepo. E, to meso je izvezeno. Izvezeno. Pa mi šta ćemo mi da je jedemo? E, sad će da se uveze meso. A jel stoku uvozimo? Ma ne, meso uvozimo. A što stoku ne uvozimo? Zato što stoke imaju ovde dovoljno. Opa, buraziru, duže, pa pazi ti šta govoriš. Slušaj, nemoj da me cinculiraš. Samo ću da te uvatim za te nožice i bacim na panj. Nemoj, molim te. Pa sam si rekao da ovde ima stoke. Ima za klanje. Pa što je ne kolje? Pa kolje moje. A gde me meso? Jesi ti glub, bre? Izvozimo ga, čuješ što ti kažem? Pa kako izvozimo ga kad ga uvozimo? Ma izvozimo naše za devize, a uvozimo njihovo jer jeftinije. A što oni ne jedu svoje jeftino, nego uvoze na naše skupi? Pa zato što je njima naše jeftinije od njihovog jeftinog. Vatao lud zbunjenog. A što nama ne prodajete to naše jeftino? E, čekamo poskupljenje. Pa poskupilo 10%. Malo. A izvinite, koliko li treba da poskupi pa da budete zadovoljni vi, molim vas? Kad bi se ja pitao, najmanje 300%. 300%? 300. To znači svinskome mesoki kilo 2 miliona. Pa što mora svinsko da jedeš? Muslimani uopšte ne jedu svinsko. Pa ja sam musliman već 5 godina. Nisam ga ni oku probao. I ko će da kupe tu skupo meso? A onaj koji ga je do sad kupovao. Pa da. Ja kupujem samo iznutricu. O, iznutrica će da poskupi. Nešto manje, jer to nije meso. A krvavice? A, to su prerađevine. Šta to znači? Pa, prerađevine se prave od onoga što otpadne od mesa. Aha, znači nije meso, nego rađe prerađevine, otpad. Smeće?
Kako smeće, šta lupaš? Pa preko te TV je i radija stalno viču o otpadke bacite u smeće. Pa ti bacaj ako ti se baca. Ne, znači ne, nema mesa. Nema mesa. Ne, nema ni iznutrice. Nema. Pa šta ću ja kao penzioner da jedem? Jedi koske. Koske imaš? Koske. Imaš koske? Imam koske. Ko hoćeš? Ko hoćeš? Idem sada te prijavim društvu za zaštitu životinja. Imaš koske. Zato u tvom kraju već odavno ne laju kučići.